Ištvan Kajić, naredni gost, analitičar, medijski analitičar. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta pa evo, čekam, znači, čekam na ređenju, šta treba da uradim, što ne gledam. Ali još nešto da kažem. Ali evo, juče smo pokazivali ovu sliku. Evo, ovo su... stranu, da. Koja je povučena. Pre i posle. Posle Photoshopa izgleda ovako. Gde je snajper preti Vučiću. Vučić je rekao da je to najbolja reklama za srpski snajper. On se našalio sa ovim koji su hteli da ga streljaju. Kako ti to ocenjaš? To je normalno da se ovako... ko je promenio naslovnu stranu, taj je ugrozio slobodu medija u Srbiji, kaže Ćulibrk, kažu razna medijska udruženja. Samo da znate da to belo, to je Ćulibrkova odluka. I to smo tek juče saznali. Da, i da će biti belo do nove godine. Znači, to belo, to nisu zahtevali vlasnici. Nego su se, kad su vlasnici videli onu naslovnu stranu, onda su u komunikaciji sa njima se složili da treba da promene fotografiju. Evo sad, ko nije čuo? Oni su rekli da je naslovna strana sa snajperom uperenim u Vučića neprimjerena u zemlji u kojoj je već ubijen jedan premijer. Tačno. I onda su sa njima interno, dakle sa uredničkim kolegijom, pričali i rekli su samo promenite fotografiju. E sad, potpuno je drugo pitanje. Zašto su oni kao urednički kolegijom odlučili da kažu nema problema, promenit ćemo fotografiju tako što nećemo staviti njenu fotografiju? Šta to znači? To je njihova odluka. Znači, ovo je odluka istih onih koji su stavili tu skandaloznu naslovnu stranicu. Dobro, onda je sad to bojkot. Ako neće biti ono što mi želimo, neće biti ništa. Znači, ovo belo je rezultat istih tih koji su stavili i snajper. Znači, to je ono prvo što treba. Dobro, ali to je običaj u medijima u Srbiji. Evo, ja ću iz iskustva ti kažem, ti si mlad, kad su nama dugu nekoliko puta zabranjivali zbog određenih fotografija, raznih... Ali vama nisu zabranjivali iz ovih razloga i... Ne, ne, kad su nam zabranjivali, mi smo štampali novo izdanje sa belim stranama. To je običaj kod nas. Ali šta ovo znači? Ovo je navodni, a ja ću vam pokazati istoriju ponašanja Milana Ćulibrka. Ovo je kao revolt. I ovo je tvrdoglavost. Da, u Srbiji ne postoji sloboda. Aha, vi hoćete, znači ovo je sad i naćenje vlasnicima, gde oni kažu, aha, vi ćete nama da, vi ćete našu tobože nezavisnost da ugrožavate, da se mešate u našu uređivačku politiku, a onda ćemo mi vama da stavimo belo, pa će vama zbog tog belog da opadne verovatno još više tiraž, pa ćete onda vi da zažalite zbog odluke koju ste doneli. E, otprilike to je poenta tog njihovog, da kažem, inačenja i revolta. Evo naslovna strana danas, naslovna strana NIN-a probudila mračne umove. Evo, tu su saopštenja raznih institucija, UNS-a, NUNS-a, Ministarstva kulture. To su saopštenja onih koji njih podržavaju, dakle. Ali ja ću vam reći sledeću stvar. Mislim da je premijerka Ana Brnabić to juče u jutarnjem na Pinku vrlo dobro opisala. Dakle, ta naslovna strana nije mogla tako slučajno da se desi. To nije jedna nasumično odabrana fotografija. Prvo, radi se o fotografiji koja je stara 3-4 godine. Mislim da je dve. Ali i radi se o jednoj kompoziciji gde je izvađen jedan detalj. Jeste. To je panoramska fotografija sa sajma oružja. I taj detalj je izvučen tako da namerno, pošto su oni inače poznati po tome da oni vole, i ne samo oni, i vi to znate, novinari vole tu dvoznačnost. Znači, oni otprilike su verovatno računali, ajde zoomiraj da se vidi predsednik, a onda kad su videli da to zapravo izoštrava istovremeno sa predsednikom i to oružje koje je upereno, kad vi vidite, evo ja ću vam ovdje pokazati, ja sam donao čak i kompletnu fotografiju, ako može, znači ovdje se samo pokaže. Evo vidi se. Ovo vam je originalna, dakle, fotografija Tanjugova. Oni su, znači, da bi
da bi, pošto imaju tu uspravno, jel da, četiri format ili koji već, znači oni su morali ovako da kropuju to i onda čitava ova širina stola, znači ova, da kažem, ova širina prostora se ukida, ukide se i, da kažem, množina lica, dakle, ovog čovjeka koji je potpuno sa desne strane njega potpuno su odsekli. I vi imate u fokusu, znači, to oružje koje, evo vidite, iz ove slike vi zapravo, iz ove kompletne slike, fokus posmatrača čak i nije nužno na tome. Znači, nije nužno na tome, nego je... I ta slika je objavljivana u medijima. U nekom prolazu, ovo je... Ali oni kada su to kropovali, oni su nužno, mislim, prosto tako je ispalo da posmatrač kada gleda tu sliku ima tu direktnu aluziju, dakle, na to. Ne, ne, kao kompletna kompozicija može da prođe. To je bilo objavljeno u koza koliko i niko nije našao ništa zvura. I Čulibar kaže kako, eto, svima smeta slika pa da ne bi smetala slika Starog Zvezda. Nije tačno da smeta samo slika. Vi znate u naslovnim stranicama i uopšte u tekstovima. Znači, ono što se računuje je kompletan rezultat, odnosno oprema. Odnosno, kako izgleda kompletan tekst. Tako na naslovnoj stranici... Ne, odnosno poruka. Kakva je poruka? Tako na naslovnoj stranici morate da učitate kompletnu poruku, odnosno sliku zajedno sa naslovom. A kad vi vidite naslov, oni su ostavili, naravno, naslov, gde imate ovo ruši-ruši koje je crvenom bojom, dakle, istaknuto, i onda još plus taj zoom, vi dobijate jednu, da kažem, s jedne strane, to je neka normalna slika koju su oni, eto, samo kropovali. Je to poziv na ubistvo, na atentat. A sa druge strane, to je, može da se pretumači, i ja vam garantujem, znači, ja znam što oni rade i to nisu radili prvi put. Ja sam dovoljno da se pokaže i istorijat njihovih naslovnih strana, gde su oni sve pravili slične stvari. Evo, mi smo imali naslovnu stranu radni logor Srbija, gde se Srbija predstavlja kao koncentracioni logor. Hoću ja da kažem sledeću stvar. Evo, idu naslovne strane. Znači, to su, evo, ovo je, na primjer, ovo za Pinočea, dakle, da će Vučić zapravo na stadionima da strelja sve svoje neistomišljenike. Posle su optuživali, kada je Vučić spominjao taj detalj oko Pinoča, optuživali su Vučića da on zapravo pravi neku autoprojekciju na Pinoča zato što zapravo želi te stvari. Potpuno su zanemarili da je izašlo već ovo što je izašlo. Ne, ne, ovde je tema da Vučić pravi stadion da bi zatvarao političke protivnike, kao Pinoč. Da, ali tačno. To sam upravo rekao. Ovo je jedna slična naslovna strana gde Vučić pokušava da zatrudni Srbiju na jedan ovakav način. Imate tu još, vidjet ćete, istorija tih, evo vidite, ovo je već, dakle, ovde imate opet... Znači, to je streljanje Čaušesku. Crna pozadina i poruka. Znači, zašto je moralo da bude crna? Pa, rumunski scenariju zna se tako evo, šta je. Evo, spasit ću Vučića da ne prođe kao... Ovaj konkretizuje još više, znači, slučaj Čaušesku i tako dalje. Hoću da kažem da oni sve vreme... Evo sad, kako ovo komentariš? Ovo je od pre 2,5 godine. Dakle, znači, oni žele taj ekstremizam u svojim naslovima. Oni prikazuju fabrike u Srbiji, strane investitore, kao radne zbog ove naslovne stranice, inače su i evropski parlamentarci su reagovali i bili su potpuno zgroženi. Da je Srbija ogor gde strani investitori izrabljuju srpske rade. Bili su potpuno zgroženi, tačno, tom naslovnom stranom. Ali ja želim sad tu da prikažem neku vrstu tog njihovog modaliteta zašto oni to rade. U momentu kad su bili objavili naslovnu stranu... Evo, Nebojša Stefanović, ipak glavni fantom. Glavni fantom jeste. To je bilo prva naslovna. Ovo nije prva, ovo je druga. Ovo je kad je doneta sudska odluka i onda oni namerno ponavljaju istu poruku. Kaže vam, postoji taj inat, taj revolt koji diktira Ćulibrk. Kad su oni prvi put objavili tu stranicu glavni fantom Sava Male. Iako je Ćulibrk bio kod mene u Ćirilici zajedno sa Vučićem, mogao da postoji bilo kakvo pitanje. Tada je njihov tadašnji urednik, jedan od urednika koji se zvao Nikola Tomić, objasnio kako zapravo oni to rade da bi dizali, znači imate njegovu izjavu tamo u tom uvodniku gde on kaže
Nakon te stranice digao nam se rating, skočilo je prodaje i tako dalje. I onda su oni shvatili da oni takvim stranicama mogu da očekuju reakciju provladinih medija i kad dobiju tu reakciju negativnu provladinih medija koju provociraju, onda se njima, zapravo onda oni koji mrze, da kažem, Vučića ili pripadaju tom spektru društva, evo ovde je Tači, kosovka devojka koja ranjenog Vučića okrepljuje vino. Jeste, ali vidite, to je dakle fotomontaža i to je kao da je izašlo u nekim, znate, ono, kao, ne znam, na primjer, lokalnim novinama ili nekom, znači, nekom tabloidu ili ne znam kako, ali oni to prosto stavljaju kao neku vrstu vrednostnog materijala, tako to prikazuju, što je potpuno onako nečuveno. Dakle, oni imaju jedan istorijat tog gasiranja, tog preuveličavanja i namernog provociranja... Evo, to je prva naslovna strana. To je prva, a ovo je, pogledajte ovo, ovo je iz decembra 2015. godine udarena država povodom onog slučaja državni udar i tako dalje. Pogledajte kako su postavljene glave ovih ministara i shvatit ćete u stvari kad pogledate glave i tela da je to formacija kukastog krsta. Mislim, ne treba biti, ne znam kako... da kažem, inteligentan, da ne uočiti tu vrstu paralele. E sad, dakle, vi imate taj model po kojem se to radi. Da se vratimo sada na ovaj događaj, dakle, što se desio. Prvo moram da vam kažem jednu stvar, a to je, ne znam da li ste primetili, od kad je afera Krušik aktuelna, vi imate jednu pojavu da se zapravo dan ranije, odnosno sreda, sreda se zapravo koristi da se najavi šta će u četvrtak da izađe. Ali to je bilo i ranije, ali sada je pregnantno tako što NIN već unapred u sredu ujutru šalje glavne tekstove svim, da kažem, redakcijama N1, Danas, u ne znam kome. I onda čitava sreda u tim antivladinim medijama je rezervisana za afirmaciju onoga što će u NIN-u u vezi sa aferom Krušik da izađe u četvrtak. Znači, imate čitavu instrumentalizaciju jednog dana da bi se skrenula pažnja na onaj sledeći dan šta će da izađe. I ako ste primetili, ove druge istraživačke organizacije koje su, da kažem, isto nekad bile aktivne, znači kao što su KRIK, kao što su CINS i tako dalje, niko se ne bavi, bir nešto malo, ali niko se ne bavi tom aferom Krušik. Niko se ne bavi tom aferom Krušik, osim NIN-a. Znači, kao da je NIN-u dato da bude glavni... Mandat za aferu. Kao što je nekada bio Nacional u vezi sa duvanskom aferom, tako vam danas ulogu dobija NIN u vezi sa aferom Krušik. Znači, on je ekskluzivni, da kažem, sejač te afere, a onda posle, kada oni objave, onda mogu i svi ostali drugi da objavljuju. Dakle, to sam želao da istaknem. A sad sam vam doneo ovde nekoliko stvari da pokažem, dakle, reakcije Ćulibrka. Ovo vam je prva reakcija gde on kaže samo najmračnijim umovima, i to su danas iskoristili i stavili u danas, tačno, samo najmračnijim umovima mogli su da padne u gadosti koje nam se pripisuju. Dakle, to je njegova prva reakcija, gde on sad glumi kao da je iznenađen kako se to uopšte protumačilo. Da je to onameno tumačen. Pa da, kao sad ono, pa kako ste mogli... Da je normalno da na naslovnih stranama... Ali ja vam garantujem... Metak ide u... Tačno, ja vam garantujem da je to njegova predstava. Vidjet ćete iz istorije, znači odavde šta sam doneo, vidjet ćete koliko se to poklapa. Znači, on ovde zapravo drugima pokušava, znači, da okrene kurs i da optuži druge. To je, znači, jedna stvar. E. Kada smo dobili vest... A objasnio sam šta znači ovo belo. Znači, ovo belo je odluka njegova da bi izrazio svoj revolt i da bi naglasio da je to neka vrsta cenzure. Ajde sad malo brže da pređemo ove. Evo ga UNS. Povlačenje naslovnice NIN-a je akt cenzure. Prethodni dan... Ajde čitaj sve naslovne, pa onda ćemo prokomentati. Ne mogu, zašto moram da izvučem vezu. Dakle, akt cenzure, zato što je belo. A dan ranije su osudili naslovnicu
I doveli to u vezi sa, da kažem, da je to neprimereno i neukusno, slično kao što su i vlasnici izjavili, u zemlji u kojoj je ubijen premijer. Inače, da ne dužim sad priču, ali hteo sam da kažem da je njihov predsednik takođe crtao metu na čelu Zoranu Đinđiću kad je objavljivo, sećate se onaj spisak od 1062 policajca. Ali ajde da to sad ne pominjem, da ne smislim temu. Evo, ovde je ta njegova najava. Znači, Ćulibrk Nin u narednim brojima neće imati fotografije na naslovnim stranama. Dakle, ovo je tipično inačenje što se njega tiče. I gostovao je i popodne u programu, naravno, ekspresno su ga zvali. I onda je rekao, objasnio da su oni zapravo doneli, dakle, urednički kolegijum, isti oni koji su stavili tu naslovnu stranu sa oružjem, su stavili i belu naslovnu stranu. E, pogledajte sad ovo. Ovo je... Kad je izašla ova naslovna stranica o radnom logoru, znači Auschwitz, da je Srbija koncentracija, tačno. Prvo je izašlo izvinjenje. Dakle, imate Nin, izvinjavamo se čitavcima koje je povredila ilustracija. I sad oni se tu izvinjavaju, znači, nacističkog logora, sa napisom nemačkog i tako dalje. Apsolutno nam nije namera bilo da uvredimo žrtve holokausta, već isključivo da kritikujemo vladu Srbije za nepoštovanje važećih zakona o radu i štrajku. Ovo vam je, dakle, prvi prilog. Pazite sad ovo. Znači, to je 20. Ovo je 22. Ćulibrk, znači, komentariše istu situaciju. Samo dva dana razlike. Napadi na Nin da skrenu pažnju s položaja radnika. Kaže ovako, nije bilo izvinjenja. I nikako se nismo ogradili od naše naslovne strane. To nije tačno. I takođe je deo spina. Znači, on se nije ni ogradio. Od naslovne strane. Nismo stigli do kraja. Doći ćeš ovih dana pa ćemo. Samo još tri stvari, molim vas. Znači, evo ovde je dobio nagradu Verica Barać, koja se vjerovatno sada okreće u grobu. Moje mišljenje je da vlasništvo treba da sankcioniše čitavo uredništvo i da taj čovjek treba da ponese ostavku. A to nije jedini razlog zašto on treba da ponese ostavku. A sad ćete da vidite kako se to radi. Daću ostavku ako prosečna plata bude 500 evra do kraja 2019. Recite da nisam dobro izvukao. Pa dobro, kraj. Hvala najveće. Ne, ne, znači, pošto je plata već prešla 500 evra, znači, on to treba da uradi da bi bio moralan. A da vam kažem samo jednu stvar. Kad je to rekao, rekao je da će se izviniti i da će da da ostavku. Kad je video da se plate penju, više nije pominjao da će da da ostavku, nego je samo rekao izvinit će se i čak onako pogano rekao, ali ako plate budu januar opet pale, povući ću izvinjenje. Čekaj, druže, ej, rekao si da ćeš da daš ostavku. Ištvan je tu da vas podsjeti za sve. Ištvane, hvala najlepše. Idemo na IPP pa se vraćamo. Hvala puno.